Mihajlo, ja sam Marko Gaćinoviću rekao dobrodošao u Pirot. Tebi ću kazati drugačije, dobro se vratio kući, to je prvo. Bolje vas našao. Da, drugo, ono što je dobro, a što je na tom primjeru retko, to je da malo ima pirotskih trenera koji su obrazovani, koji su se posvetili tome i koji su odlučili da ovim trnjem gaze. Ti si odlučio da tako kreneš. Jesi potpuno spreman? Jesam potpuno sam spreman, ja sam odlučio sam time da se bavim u životu, jer smatram da imam dovoljno kvaliteta i znanja i dovoljno sam posvećen ovom poslu, je to najbitnije. Jeste trnovito, trnovit je svaki put i svaki posao je trnovit. Ja sam trener koji je počeo sa 20 i nepunih 24 godina da radim u saveznom rangu, kao prvi trener, što je po meni možda jedinstveno u Srbiji. I veoma hrabro. Veoma hrabro u tom trenutku, klub koji nije stojao ni najbolje finansijski, ni bilo kako, ni igrački. A sam uspio da iz te sezone, na polusezonu, klub koji se borio za opstanak, da se do poslednjih dva kola bori za ulazak u viši rang. Radio sam, posle toga i u Tivku sam radio jedan, po meni, na specifičan način, radio sam individualno sa, moj rad se snimao tako što sam radio individualno sa igračima jednog menadžera i ujedno sa tim radom sam radio i u klubu gde smo kroz taj klub afirmisali i razigravali igrače i jednostavno se taj klub bavio i prodaju igrače. Jedno vreme si vodio, radio u veoma poznatoj ekipi, kakav je Spartak u Subotici. Da, i tu sam radio dve sezone. Počeo sam kao pomoćni trener, na polusezonu sam postao prvi trener i onda sledećeg godina sam do polusezone radio. Radio sam tu kao istekao i tekako iskustvo, ali ipak KK Spartak Subotice je jedan zvučno ime, košarkaško ime koje je nepoznato samo u Srbiji nego i šire. Ajmo sad konkretno, početak je, nema ovde svih igrača, još uvek se neki traže, tu je Gaćinović, uspeli ste da sačuvate one za koje smatramo se zaista dosta dali. Gde smo u ovom trenutku kada igrački kadar u pitanju? Gledajte ovako, mi smo uspeli, što je najbitnije, da zadržimo prostor prošlogodišnje ekipe, što je bio primaran cilj. To sam vam rekao kad smo postavili za trenera. Trenutno, na poziciji 1 smo bili primorani da dovedemo igrača. Doveli smo Marka Gaćinovića. Ali morate da shvatite da je naš cilj da pirotske igrače podignemo na jedan viši nivo. A znate da rezultati i da napredak na treningu dolazi, znači napredak dolazi na treningu, tako da je mnogo bitna i konkurencija na treningu. Tako da će taj Marko Gaćinović, sem što ima ulogu da ove godine napravimo rezultat i da gore njega i neki naš Pirotčanac napreduje individualno da se razvije. Hoće li još neko doći? U pregovorima smo sa dva igrača, do kraja do srede bi trebali da znamo njihovu odluku. Da možemo da znamo njihove imena ili da čekamo? Da čekamo do srede, znači na poziciji 1. Trenutno nemamo rešen status Milovanovića, momka iz Smederevske Palanke. On je i dalje naš igrač, tako da ćemo do kraja nedelje znati i oko njega šta će biti. I naravno, Kosanović nam se priključio s početkom sledeće nedelje. Dolazi. Dolazi. Da, sve ostalo ima vremena, razgovarat ćemo. Mihajlo, neka se sreća. Hvala, dođe.